Dragi naši, evo nas u pravo vreme na pravom mestu. Nalazimo se u jednom ozbiljnom kamionu, ali tu priču ćete gledati u narednoj emisiji. A za danas smo vam pripremili praktično jednu gotovo električnu emisiju. Krećemo sa Volkswagenom ID.3 i njegovim električnim kapacitetima. Iza toga nam stiže jedan električni gliser Ilex, a Miroslav nam je u Oldtimer rubrici pripremio konačno nešto neelektrično, a to je Peugeot 205. Vrele gume počinju sad. Šta je ekipa? A? Priznajte, počeli ste da maštate. Ne o bujnoj komšinici, pauši. Već o električnom automobilu. Ako ne da maštate, bar da razmišljate, jer stiže nas ova energetska kriza, boga mi, i neizvesnost samo tako. S obzirom ko nam vodi energetiku, meni čudi se mi uopšte krećemo. Naftne sankcije su u trenutku snimanja ovog testa aktivne. Nadamo se da do emitovanja neće biti. Ali bez obzira bilo energetske krize ili ne, nafta i benzin su kod nas sve skuplji. I boga mi, sve više vozača koji razmišljaju stvarno nekim plug-in hibridima ili električnim automobilima, a mi smo na našem sajtu, odnosno portalu, pokrenuli dosta takvih tema, a jedna od njih je odabiramo 5 najpristupačnijih električnih automobila za srpskog kupca. I ova rečenica, električni automobil za srpskog kupca, stvarno zvuči eretički, ali svet očigledno ide prema tome. Što se pre uključimo, bit će bolje za nas. Upravo zato smo danas odlučili da vam predstavimo električni automobil koji dolazi iz Evrope i koji je po svom stilu i po svom brendu i po onom što pruža namenjen evropskom kupcu i to onom koji hoće da vozi evropsko. Volkswagen ID.3. Dok se ne pojavi električni Polo, praktično najmanji električni Volkswagen, zapravo naslednik Golfa, a mnogima je dovoljno reći da je neki automobil električni naslednik klasičnog Golfa, pa da kažu, vidi, o ovom automobilu ne razmišljam bar o jednoj stvari, a to je da li će biti kvalitetan i da li ću posle moći da ga prodam. Odmah, hajde, onda se uhvatimo za sredinu. Šta treba odagnati kao najveću moguću sumnju? Šta će biti s ovim automobilom posle 5 ili 6 godina eksploatacije? Odmah vam kažem, fabrička garancija na sve sklopove, pa i na bateriju je 8 godina. Dakle, imamo dovoljno vremena da se u njemu vozikamo i to na vrlo interesantan način. I ja iskreno da kažem, kada sednem posle iz električnog automobila u klasičan automobil sa motorom na unutrašnje sagorevanje, nekako imam osjećaj kao da sam se stvarno vratio u prošli vek. Ne baš na parnu mašinu, ali bezmalo tako. Zapravo, sada kad imamo ovaj, zaista moramo priznati divan osjećaj vožnje električnog automobila, ajde malo da ga predstavimo. Spolja potpuno jasno dizajniranje da liči na Volkswagen, da? Pa da, liči na Golfa. Ono što dominira njime to su ogromni točkovi sa aerodinamičnim felnama, upravo zato bi se smanjio otpor kretanja. Isto važi za karoseriju, nekima lepa, nekima ne. Ono što jeste bitno, to je da je dugačka 4,26 metara i da posjeduje, onako možemo reći, standardni međusojinski razmak od 2,77 metara. Ono što je možda još bitnije od samog izgleda, to je da se vrata široko otvaraju, da su sedišta na nekoj polu SUV visini. Nije to ni SUV, nije to ni limuzina. Nekako baš onako što kaže, lako se u njega uđe, lako se iz njega izađe. Ima dovoljno prostora na zadnjoj klupi, a imamo i prtljažnik od nekih 385 litara. Dakle, onako, u automobilskom smislu pravi pripadnik svog segmenta. Ono što ga naravno razlikuje od standardnog Golfa 8 je naravno tehnologija, pa i sam interijer. Ono što me u početku jako iritiralo, to je mali displej koji nam na neki način ima funkciju instrument table. Ovde ovako s desne strane je klasičan onaj Volkswagenovski monitor infotainmenta, pa mogu da vam kažem, znate vi sami već šta na njemu prigovaram, a to je kako naći ventilaciju i da je zaista krajnje vreme da prebace komandu radioaparata i klima uređaja na ove točkiće. Gde će to ovde uraditi u električnom automobilu, ne znam, ali moramo pojednostaviti komande kojima se zanima vozač, pre svega zbog bezbednosti saobraćaja. Ako već ne možemo koristiti mobilni telefon, nije onda poenta ni da zurimo non stop u ovaj ekran. To je ono što bi mogli da kažemo slabosti. Ono što je dobra stvar Volkswagen ID.3
je da sedim stvarno kraljevski. Široka sedišta, udobna. Onakav automobil ne samo za grad, može se reći za dugačke puteve, a kada smo kod grada, treba reći da ima zaista izuzetnu okretnost. 10,3 metra mu je pun krug okreta, ali ono što je vozačima mnogo važnije, to je da kada radimo polukružno, zaista deluje kao da se okreće, što bi rekli, oko svoje ose, i to je jedna jako dobra stvar da ga možemo nazvati električnom urbanom krstaricom. Danas u ponudi imamo nekoliko modela Volkswagen ID.3 koji se razlikuju po snazi motora i kapacitetu baterije. Najslabiji posjeduje bateriju od 52 kWh i električni motor od 170 konjskih snaga uz nekih 310 Nm obrtnog momenta koji se razvija automatski. Rekao bih da je to možda i prava opcija Volkswagen ID.3 za one koji žele zaista ga koriste većinom u gradskim uslovima, ali i da mogu, ako s vremena na vreme, da skoči na neki malo duži put od 300-400 km, jer upravo mu je to i neki radijus kretanja sa punom baterijom. Mi danas vozimo snažniji, nešto prestižniji ID.3 koji nosi oznaku Pro S i raspolaže sa baterijom od gotovo 80 kWh i sa 231 konjskom snagom. Međutim, interesantno je da je obrtni moment ostao isti 310 Nm, što nam govori samo jedno, da je taj obrtni moment inače visok, sasvim dovoljan da pokreće ovo oko 1900 kg tešku karoseriju. Naravno, ako razmišljamo o tome da li snažniji motor sa većom baterijom ili slabiji motor sa manjom baterijom, ja ću uvek savjetovati, uštedite novac, uzmite taj slabiji motor, jer 170 konjskih snaga je takođe sasvim dovoljno za pokretanje ovog automobila, a ta slabija baterija znači će da je automobil mnogo jeftiniji, što znači i uštedit ćete, pa mogu da kažem, besplatno kretanje može za ceo radni vek ovog automobila, a nećete mnogo toga dobiti na samoj autonomiji vožnje, jer znamo veći motor troši više električne energije, manji troši manje, tako da gde si bio, nigde, šta si radio, ništa, tu je negde do 330-340 km u ovim nekim prosečnim vremenskim uslovima, bez obzira koji motor odaberemo i koju baterije posjedujemo. A to znači da je prosečna potrošnja u gradu u ovim našim uslovima stani kreni negde između 11 i 12 kWh na 100 pređenih kilometara, a na otvorenom putu, kako god ga vozio, neće trošiti ispod 17 kWh na 100 pređenih kilometara. Izuzetno dobar sistem za proizvodnju električne energije prilikom kočenja i usporavanja čini da se ta baterija u gradskoj vožnji naročito apsolutno dobro osvežava, a slično važi i za vožnju na otvorenom putu onog momenta kada dođemo na neku nizbrdicu. Jednostavno, nismo više potrošač električne energije, već generator koji proizvodi električnu energiju. I, kad kažemo već generator, ova skuplja verzija Volkswagen ID.3 ima i takozvanu V2L funkciju, koja označava da naš ID.3 može i da služi kao rezerva električne energije za domaćinstvo, jednostavno da ga prikačimo na domaćinstvo, i to, boga mi, da mu dajemo snagu od 10 kW, što nije već zanemarivo, a s obzirom da imamo i bateriju od 80 kWh, možemo, boga mi, dosta električne energije na taj način da sačuvamo, pogodite za šta, kad nam dođu restrikcije. Što se tiče punjenja, priča je standardna, imamo punjenje na neizmeničnoj električnoj energiji, ono ide negde između 7,5 do 11 kW u zavisnosti od snage baterije, a kada je u pitanju DC, ovo jednosmerno punjenje, ono se kreće od 135 kW do čak 180 kW kod ove najsnažnije baterije. Slično je i što se tiče ubrzanja do stotke, ovo je snažnije ubrzava za 7,1 sekundu, slabiji za 8 sekundi, dakle ništa se tu dramatično neće desiti ako izaberemo onu skromniju opciju. Zašto sam toliko navalio da biramo skromniji električni automobil? Duboko sam ubeđen, a to sada pokazuje stanje na tržištu, da je suština elektrifikacije u malom, jeftinom i gradskom električnom automobilu koji će biti ekonomičan. Sve ovo što su napravili velike automobile sa velikim baterijama, sa 300, 500, 700 konjskih snaga je besmisleno zato što je jako skupo. I sad imamo jednu zaista apsurdnu situaciju. Moramo priznati da je električni automobil s obzirom na razvoj infrastrukture još uvek drugi ili možda treći automobil u porodici. Retko ko može se osloni na električni automobil da mu bude osnovni automobil u porodici, ili jednostavno trenutna situacija u mreži punjača nije takva da na njega možemo 100% računati. To je taj problem i zato gradski, mali, jeftin električni automobil
je trenutno budućnost elektrifikacije. Volkswagen ID3 je tu negde blizu toga, ali još uvek nije ni mali, ni jeftin, jeste ekonomičan. Ono što mi se jako dopada kod električnih automobila, to sam rekao malo čas na početku, to je taj odnos sa vozačem. Nema nikakve komplikacije, sedneš u njega, okreneš ovde u drive i kreneš. Isto tako, kada završiš svoju vožnju, zaustaviš se, otvoriš vrata, izađeš napolje, automobil se sam deaktivira i sam se zaključa. Dinamika vožnje je jasno. Električni automobil ide ko metak, u krivini leži fantastično iz prostog razloga što ima veliku težinu baterije ovde u podu, pa je spušteno težište. I sve u svemu, pa evo, iskreno rečeno, jedno pravo pravcato uživanje u vožnji električnog automobila. Ko nije probao da proba, jer stvarno kada malo bolje razmislimo, ovo je vreme koje nam dolazi i na koje se moramo privikavati, ali pomalo i učiti. I za sam kraj ovog kratkog predstavljanja Volkswagenove evropske ID3 filozofije, kada je u pitanju električni automobil, reč da je o cenama. Na evropskom tržištu je tu negde između 33 i 43 do 45 hiljada eura. Kod nas ID3 prati te evropske cene, ali tek kad ubacimo u ovu matematiku cene i subvenciju koju će nam odobriti država od 5.000 eura, onda dođemo u situaciju da najjeftiniji ID3 možemo da kupimo za nekih 33 do 34 hiljade eura, da ovaj najskuplji će nas koštati negde oko 40.000 eura, što nije malo, ljudi moji, to nije malo i to je stvar o kojoj mora dobro da se razmišlja ako želimo zaista pravu i iskrenu elektrifikaciju, a to znači da električni automobil danas ne sme da košta više od 25.000 eura. Ono što bi ja savjetao Volkswagenu, to je da ostavi osnovnu ovu odličnu električnu tehnologiju, nekako da ga ogoli, jer stvarno ništa mi ne znači, ni ovaj monitor, ni gomila tih nekih sistema koji su potpuno bespotrebni za neko normalno gradsko kretanje i da pokušaju da naprave jednu baznu verziju Volkswagen ID3 koja neće prebaciti 25.000 eura. Onda što bi naš narod rekao, usreće se od prodaje. Mislim da sam bio dovoljno jasan. Ako me pitate onako koji bi automobil želeo ja sada da vozim, a da ne mislim ni o čemu i da ta vožnja bude stvarno jeftina, da me košta nekih 3-4 eura na 100 pređenih kilometara, to je upravo ovaj Volkswagen ID3, jer pruža sve ono što meni treba, a to je da se lepo vozim po gradu, da mogu da odem do Beograda, da se vratim nazad. Ako krenem na more, može da stignem do Zagreba, gde su mi prvi brzi punjači i gde ću za nekih 25 minuta napuniti moje baterije za daljih nekih 350 km. To vam je, ljudi moji, zapravo jedna suština elektrifikacije, da budemo što jednostavniji i što pokretniji, da ne doživljavamo električni automobil kao nešto što nas ograničava, jer dobro znamo, automobil je sloboda i to treba da se ispoštuje i kada je električna tehnologija u pitanju. Budućnost nautike već klizi po površini vode. Nenametljiva, čista, uzbudljiva. Ilex 8000 je čamac koji dolazi iz budućnosti i to tiho, bez dima, bez mirisa, bez ijednog ispaljenog grama CO2. Šveđani iz brodogradilišta X-Shore stvorili su potpuno novu filozofiju nautike. Održiva, brza i beskompromisno luksuzna. Karbonski trup dužine 8 metara izrezan je CNC tehnologijom, pa sve izgleda kao da je isklesano iz jednog komada. Minimalistički nordijski dizajn odmah pleni pažnju, svaki detalj je podređen funkciji, ali izgleda kao umetnost u pokretu. U srcu je snažni električni pogon od oko 225 kW koji uz maksimalnu brzinu do 30 čvorova čini Ilex 8000 ozbiljnim igračem na vodi. U sporijoj krstarećoj vožnji domet je do 100 nautičkih milja, što znači miran dan plovidbe bez ijedne misli o benzinskoj pumpi ili servisima. Baterija od 126 kWh koristi tehnologiju iz automobilske industrije i tu počinje prava magija. Aplikacija, daljinski nadzor, pa čak i telemetrija u realnom vremenu. Sve radi kao Tesla ili možda BYD samo na vodi. A kada usporite, tišina. Samo zvuk talasa i vetra, nema
vibracija, nema buke. Ovo je doživljaj prirode kakav tradicionalni motori ne mogu da pruže. Paluba je modularna. Danas porodična uživancija, sutra sportski raspored za brze manevre. Švedska funkcionalnost i vrhunski materijali daju osjećaj savremenog luksuza bez ijednog kompromisa. Ilex 8000 dokazuje da održivost nije žrtva performansi, naprotiv, postaje njihovo novo merilo. Ilex 8000. Cena pripadajuća baš da svi zaneme, pa čak i novokomponovani partijski koordinatori i organizatori kontramitinga. Od 250.000 evra pa na više. Laslo, šta je ovo? Delova, fulja. Radi se. Lata materijala. Evo nas u Kikindi u servisu Lasla Mohačija, koji je jedan od, da kažemo, najstarijih majstora u ovom gradu. Laslo, koliko dugo radiš? Pa radim, mehanikom se bavim 40 godina. Od toga koliko si dugo, da kažem, u braku sa Shellom? Pa od toga 11. godina da radim sa Shellom. Kaži mi, molim te, da li se nekad dešava da klijenti donesu svoje ulje pa kažu ja, sipaj meni ovo nešto ovako, šta sam ja donao, ili ti insistiraš na kvalitetu ulja? Pa ima u prvi put ako dolaze u servis, znači ima koji hoće, donesu u stvari svoje ulje, pitaju da li hoćemo to da sipamo, ali jako je retko i brzo ih preobratimo zašto bi se šipao Shell, ali u principu 90% naših klijenata, kojih ima mnogo, sipamo samo isključivo Shell. Kada je u pitanju Shellov ulje, šta su elementi najvažniji koje ti njima savjetuješ, zbog čega se opredeljuju za Shellov ulje? Za svaki tip motor imamo posebnu vrstu ulja. Znači namensko koje je fabrika prepisala. Laslo, šta ti preporučuješ svojim klijentima kada dođu da održavaju automobil, ako je u pitanju redovan servis? Šta je najvažnije? Najvažnije je kvalitetno ulje. Za dugovečnost motora, pogotovo ovih novih motora, znači benzinci 1.0, turbo benzinci su jako opterećeni. Znači ako loše ulje, motori vrlo brzo završe svoj životni vek. Laslo, pošto je ovo jedna klasična majstorska radionica, vidim da je i tvoja supruga ovde učestvuje. Šta vi radite kad vam dođe ovako jedna zgodna ženska kao klijent? Pa pokušavamo da shvatimo šta je sa autom. Pošto oni ne znaju da objasne šta je sa autom. U pravo vreme si na pravom mestu. E, pa Laslo, tu ću da te zaustavim. Sad ćemo mi otići kod pravog gazde ovog servisa da nam ona pokaže šta kompjuteri savjetuju koje ulje odabrati za koji motor. Svetlana Laslo nam je ovako direktno iz kanala ispričao kako to izgleda u servisu. A ja vidim da je ovde zapravo prava uprava, da se ovde radi sa parama, sa nalozima, sa poručivanjem robe. Ti si alfa i omega ovog jednog od najstarijih servisa. Glavnom gazdu, tako. Koja je tvoja funkcija ovde? Šta ti radiš? Znači, prvo prijem vozila, da evidentiramo njihovo, što se kaže, problematiku. Tada nabavka svega, počuši od glavnog ulja, koje dajemo odmah i preporuku. Kada traže, zakazuju mali servis, radimo odabir po vozilu. Evo da ja sa tebe pitam. Dakle, ja sad dolazim kod tebe u servis, dovozim automobil star 15 godina. Šta ćeš ti odabrati? Koje ulje ćeš odabrati za moj automobil? Naš princip rada je da to radimo preko Lube Meča. Šta je Lube Meč? Katalog, Shellov katalog recimo, koji preporučuje po tipu vozila tačno koje ulje i koja količina se sipa u njega. Dakle, praktično tu nema zabuni, nema improvizacije. Znači, strogo koristimo to, gde se to pokazalo jako dobro. Kako ste vi zadovoljni sa saradnjom sa Orbikom, odnosno sa Shellom? Ne samo narudžbino ulje, već i ostali elementi. Njihovu podršku imamo kompletnu i u otpremanju vezano za zaštitu životne sredine, znači otpremanju
tipa izrađenog ulja, ambalaže i ostalo. Krene se u stvari prvo od laborata o kretanju opasnog otpada. Tada analiza svih tipa izrađenog ulja, filtera, ostalog mora postojati. Posebna prostorija gde se to ulje odlaže. Svaka zamena ulja se evidentira. Ulje se otprema, kažem, u tim posebnim magacinama kojima su obezbeđeni i oni nam tada na osnovu određene količine organizuju otpremanje tog opasnog otpada ili ti izrađenog ulja. U slučaju da, ja opet kažem, ne daj Bože, klijent ima bilo kakvu reklamaciju vezano za ulje i za nas uvek stoji Orbico gde u tim situacijama oni organizuju uzimanje uzoraka i radi se kompletna analiza tog ulja i dobijaju kompletnu izveštaj šta je u stvari se desilo, ako imaju bilo kakvu reklamaciju, da li se desilo, da li je pravo ulje ili nije pravo ulje. Što bi rekli, ako koza laže, rog ne laže. Da. Ako sam dobro razumeo, Orbico apsolutno prati ne samo da isporuči ulje, da ih bude dovoljno količinama, već da se isprati njegov kvalitet do one završne faze pre reciklaže. U svakom smislu, u celom toj proceduri od stavljanja u promet, prometa i njegovog otpremanja, one su uvek tu. Znači, Orbico je uvek tu. Koje su najčešće ulja koja vi plasirate u vašem servisu? Mi nemamo određeno ulje, mi imamo ceo njihov portfolio da bi zadovoljio sve kupce koji dolaze kod nas. Praktično, nema greške. Nema greške i nema vozila da ostane bez ulja koje je adekvatno za njega. E pa Svetlana, neka tako i ostane, želim ti da što više imaš ovih belih papira, računa, faktura. To je radnih naloga gde se sve evidentira, tako da u svakom momentu i svaki klijent ima evidenciju šta je sipano, koliko sipano, sve kod njih. Da dobro poslujete i da ovo ulje posluži kako treba. Hvala. Verovatno prepoznajete enterijer ovoga ljubomorno sačuvanog oldtimera, ali idemo redom. Te 1982. godine Peugeot kao najkonzervativniji francuski proizvođač automobila bio je prepoznatljiv po modelima 305, 504 ili eventualno 505. Jedini model B segmenta u ponudi bio je Peugeot 104, koji je posle gotovo 9 godina pokazivao znake da je zreo za zamenu. Već sledeće 1983. godine stiže Pythonovski rečeno nešto sasvim drugačije. Peugeot 205. Joco, što se tiče motoristike, ispod haube imamo jednu klasiku. A ta klasika, recimo, je benzinski motor od 1124 kubika, 36 kW ili nepuni 48 konjskih snaga, 85 Nm obrtnog momenta. Njegova maksimalna brzina je negde oko 142 km/h, a ubrzanje od 0 do 100 je 17 sekundi. Zapravo, 205 je mogao da nastane tek nakon što je 1978. godine Peugeot kupio kompaniju Simca, a sa njom inženjere vične u kreiranju malih automobila. Na taj način 205 je nasledio modele 104 i naravno Talbot Samba. Peugeot 205 je imao tu privilegiju da pokupi, pa rekao bih, najbolju tehnologiju koja je bila na raspolaganju PSA grupaciji. Da krenemo od vešanja. Da, nezavisno vešanje je preuzeto sa Peugeota 305 i 77. godine. Zadnje ogibljenje je malih dimenzija, jednostavno zato da ne bi ulazilo u prtljažnik. Drugim rečima, potpuno je funkcionalno bez obzira na dimenzije, a dobijate kompletno ravan i potpuno upotrebljiv podprtljažnika. A na planu motoristike dizel agregati PSA grupacije oznake XUD zapremine 1769 i 1905 kubnih centimetara preuzeti su sa Citroena BX.
Kakav je doživljaj vožnje? On je miran i tih pri vožnji, znači pri maloj brzini, recimo 50-60 km/h, se lako vozi sa 5. brzinom i ne osjeti se ni da stenje, ni da štuca, dok na autoputu se vozi kao normalan putnički auto ove današnjih generacija. Inače, bitna komponenta u elastičnosti vožnje jeste petostepeni menjač i oca je ovde imao sreće jer mu je upravo zapao automobil proizveden posle septembra te 1983. godine, jer do septembra proizvodio se sa četvorostepenim menjačem. 205 je zamalo postala evropski automobil godine, ali joj je tu titulu preoteo Fiat Uno. Kao utešna nagrada je činjenica da je Peugeot 205 bio bolje plasiran od Golfa dvojke, koji je te 1984. godine morao da se zadovolji 3. mestom. Ponekad mi se čini da su 80. godine bile zlatno doba kvaliteta evropske plastike. Da sam u pravu, potvrđuju kadrovi enterijera i instrumentable. Ali mnogo je bitniji način na koji je ovaj automobil sačuvan. Joco, gde si ga pronašao? Pa pronašao sam ga u Beogradu od prvog vlasnika koji ga je čuvao i negovao kao malo dete. Držao ga je u garaži pokrivenom ćebadima, dekama i retko kad je on isterivan, znači samo kad je suvo vreme bilo ili kad je sunce sijelo. Znači, vozio se vrlo retko, znači nije bio auto za svaki dan. Kilometraža je isto tako iznenađujuća, ali takva je 63.800 km je prešao. U kolektivnom sećanju stoji podatak da je dizajn potpisao Pininfarina. Nije nego. 205 je kompletno delo Peugeotovih stilista, mada je studio Pininfarina bio angažovan za kabriolet. Reputaciju ovoga modela tokom godina gradila su hot hatch izdanja GTI i naravno Turbo 16, mašina za pobeđivanje na WRC trkama. Peugeot je sa 205-icom pošlo za rukom da napravi globalni model. Pored Francuske i Španije silazio je sa proizvodnih traka u Iranu, Čileu, Urugvaju. Bile su posebne verzije čak i za australijsko tržište. Proizvodio se punih 16 godina do 1999. godine, a onda je došla, slobodno mogu reći, legenda za 21. vek, Peugeot 206. Toliko za ovaj put. Do sledećeg susreta sa ekipom Vrele gume, doviđenja i budite bezbedni u saobraćaju.